govori o IT-u kao poslovima budućnosti i nečemu što će da dođe. Ta budućnost je stigla, ta budućnost je danas. Danas lakše nego ikad raditi svetske stvari iz Renjanina. Neki naš plan je da sa ovim agresivnim razvojem ćemo nastaviti aktivno zapošljavanje mladih ljudi. Da pokušamo da što više mladih uputimo i obrazujemo u oblasti IT-a. To je zaista jedna perspektivna grana. Stoga danas imate potpuno ravnopravnu crtu sa svim ljudima u svetu, a ono što je još bitnije jeste da će se svi budući srednjoškolci i studenti baviti verovatno budućnostima poslovima koje za sada ne postoje. Privreda će apsorbovati veći broj mladih Zrenjaninaca, tako da mislim da je, što se tiče daljeg razvoja IT-a u Zrenjaninu, pred nama svetla budućnost.